Ćao, verujem da vam je čudno što me vidite, jer mi nije bilo mesec dana sigurno i stvarno mi je jako žao zbog toga, nisam bila tu, znate da sam pošla za Beč negde početkom oktobra i nisam ponela osvjetljenje, tako da nisam mogla da snimam. Vratila sam se iz Beča, međutim razbolila sam se i 10 dana sam bila bolesna, katastrofa bolesna. Verujem da i sada čujete kako pričam, ali sutra ponovo krećem za Beč i moram sada da snimim, ali stvarno imam ogromnu želju da snimim neki video, odnosno u planu imam da snimim večeras 3 videa. Tako da, držite mi palčeve. U ovom videu pričamo o mojim novitetima i utiscima. Neke proizvode sam probala, neke nisam. Sada ćemo sve to zajedno da probamo, da testiramo i da vam kažem neke svoje prve utiske. Tako da, nastavite, gledajte. Krećemo. Što se tiče primera Aura, pravim mi. U posljednje vreme mi je nešto koža lica suva, tako da mi je ovaj primer odličan. Odlično hidrira i odlično popunjava pore i meni se baš dopada. Sviđa mi se što je na toj nekoj vodenoj bazi, a ne silikonskoj, tako da super. Dalje, rešit ćemo, odnosno prvo ćemo da sredimo oči pa ćemo onda da se vratimo na ostatak lica. Što se tiče ovaj baze, koristit ću ovu Catrice kamuflažu koju ću da setujem puderom u kamenu. Što se tiče pudera, Maybelline Fit Me u broju 220. I u posljednje vreme često koristim kao bazu korektor i setujem ili puderom u kamenu ili senkom nekom. Što se tiče palete, koristit ću Maybelline The Nudes paletu. Ako uspijem da se izborim. U posljednjih par mjeseci, recimo od rođendana, kada sam je dobila, najčešće nju koristim. Fenomenalne su mi boje, mislim, moje boje, tako da sve volim iz ove palete. Koristit ćemo ovu za kapak. Za kapak, jel, čudno. Za prekip. Dalje, također jedna Maybelline senka u broju, samo da nađem, broj, 402, prelepa boja. Ovo je inače senka moje mame koju sam ja prisvojila, nije nova, jer imam je već neko vreme i koristila sam je često. I fenomenalno je. Jako mi se ali se vidi svoč, svaka mi čast. Evo ga svoč. Stvarno je divna. Ima u sebi neki blagi šimer, ali nije primetan. Odlično je. Nju ćemo da nanesemo na spoljašnji i unutrašnji ugao oka. A centar oka ostavljamo prazan.
vraćamo se na istu ovu paletu i uzet ćemo istu senku kao i malo pre i samo ćemo da malo ublažimo ove ivice. Onda se opet vraćamo na ovu ljubičastu i pojačavamo pigmentaciju i ponavljamo taj proces sve dok ne dobijemo željeni intenzitet. I uzet ću ponovo ovaj korektor sa jednom pljosnatom četkicom i naleću korektor na taj deo oka, prosto da bih još malo očistila, da tako kažem, tu sredinu. I tu nanosimo posle jednu šljokičavu senku, vidjet ćete. E, sada imamo tri nova proizvoda, a u pitanju su ovi pigmenti. Nadam se da vi vidite ove nijanse koje su fenomenalne, fenomenalne. Međutim, ja sam za ovaj brand prvi put čula i u pitanju je Mika Beauty Cosmetics. Nisam nešto puno istraživala iskreno, međutim ono što sam uspjela da saznam jeste da nisu povoljni. Jedan ovaj pigment košta 15 evra i ja sam na akciji ova tri kupila za 30, što stvarno smatram da nije baš povoljno. Verujem da imate i jeftinije, odnosno znam da imate. Recimo, ja sam ovaj NYX-ov platila 320 dinara, čini mi se. Tako da je to. Nisam čula ni naše domaće youtuberke, ani strane da pričaju o ovom brendu. Međutim, možda nisam obraćala pažnju. Ovo je u broju 70. Zatim, broj 10. I broj 102. E sada, verujem da vama to trenutno ništa ne znači. Ukoliko želite da vam nešto posebno o njima pričam, napišite mi u komentaru pa ćemo snimiti nešto. Mogu se koristiti kao highlighteri, kao senke, kao u kombinaciji sa nekim karminima i tako dalje, kao i svaki pigment. Pošto ja nisam ponela svoj fiksator, koristit ćemo bez, tako da vidjet ćemo pigmentaciju. Imate ovako zaštitnu ovu foliju, što je meni super, i potrudit ću se da vratim jer sam stvarno nespretna i verovatno ću polovinu prosipati. E, sada vidjet ćemo. Kako ovo lepo sija! Joj, bože. Ovo je neka bakarna. Ne bakarna, bože, lupom gluposti. Trula višnja i u sebi ima neke zlatne ljubičaste čestice i nešto predivno. Joj. Uzet ćemo ovu sintetičku četkicu bez fiksatora. Možda bi bilo bolje da imate, ali eto, vidjet ćemo. Jao, dragi Bože. Ovo je predivno. Da vidimo. Ovo je bruka. Ovo je bruka, lala, ljudi! Šta da kažem, šta da slažem sad? Znači, nema šta da lažem. Vidite iz priloženog. Pa ja se nisam spremila za ovako nešto. Hm.
šta, realno je 15 evra mnogo. Ali za ovo, ne, ja da čekam novu godinu. Pa igraćemo se mi. Što se tiče pudera, koristit ćemo novi puder. U pitanju je Catrice HD Liquid Coverage Foundation u broj 030. Sigurna sam da ste čuli za ovaj proizvod. Stigo je i kod nas i on dolazi kao nekom setu zajedno sa njihovom kamuflažom, odnosno kamuflažu dobijete gratis. Za 7 evra ja sam platila i mislim da cena je odlična, pogotovo jer je kamuflaža ono jedan od proizvoda koji bih ja kupovala zauvek. Što se tiče ovog proizvoda, kaže da matira i da daje vam onaj kao osjećaj druge kože na licu. Tako da, probat ćemo. Dolazi zajedno sa ovom kao pipeticom i probala ovaj puder. Probala, lupam gluposti. Gledala recenziju kod Maje. Tako da, želela sam da probam. Ono što se meni lično ne sviđa je ova pipetica, meni je to totalno nepotrebno u životu. Ali, dobro, nije baš da se ja nešto tu pitam. E sad, moram da izrazim jedno svoje razočarenje. Setila sam se sada, ovo je sunđer iz primarka i ja sam samo njega ponela prosto da bih vam i snimila ovaj video, međutim morala sam da se ovih dana šminkam i potrudila sam se da se sa njim našminkam, međutim on je kao neka loptica, da to ne loptice kao one stres loptice ili kako se zovu, ovo je toliko tvrdo, ovo je daleko od sunđera. Tako da, koristit ćemo samo četku. Puder je fenomenalan. Prelepo, prelepo izgleda na koži. Zaista. I prekrijem je sve, nadam se da vidite. Ja nemam neke veće probleme, ali recimo imam crvenilo oko nosa, pogotovo sada, pošto sam bila bolesna i često sam duvala nos, tako da sam tu imala tako kao te ispucale kapilare. Sad imam ovdje ovu flekicu, nadam se da vidite, ali to mi je kao neka modrica. Tako da to mi malo nije preklilo, ali wow. Super, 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 super. Ekstra sam zadovoljna i moja preporuka. Zaista nemate onaj osjećaj težine na koži koji sam sada ja. Kamuflažu, to o njoj sam već pričala, znate sve. Nanećem ovako ovdje malo. Nisam nešto raspoložena da se sad nešto šminkam, ne znam, 3 dana, tako da malo samo. Vraćam se na Maybelline Fit Me puder. Nanećemo bronzer. Što se tiče bronzera, pola. Što se tiče rumenila, novo rumenilo, ja sam prvi put probala neko Catrice rumenilo, u pitanju je Defining Blush u broju 020. I ova kao neka peachy nijansa. Pre nego što stavimo highlighter, ajde da sredimo obrve. Donji deo kapka. Naneću ovu. Ljubičastu, malo pređašnju sa četkicom
ne znam gde mi, ajde recimo opet ovo. Naneću onaj pigment i ispod, ovde ovako, i mislim da nije trebalo, odnosno, najbolje bi bilo da nanesete ili da odradite ono baking metodu ispod oka, ili da stavite ovaj parče papira ili nešto, prosto da vam ne bi senka, da se ne bi senka, odnosno ovaj pigment trusio. Ako ste se već u fullu našminkali, ali... Što da bude tako kad može ovako, recimo. Evo, kao što volim bez maskare da šetam, volim eto ovako kad malo više ovde sijam ispod oka. To je nekako baš cool. Što volim kad sam duhovita sama sebi, to je nešto neverovatno. Dobro, maskara. Također sam probala jednu novu maskaru, u pitanju je Catrice, ali nisam sigurna kako se zove. Spomenuću je u nekom videu sigurno. Nisam zadovoljna tom maskarom. Uopšte. Znate, koja je dobra stvar ovaj, i pozitivna kada vam je slabiji vid? To što možete da se umažete gde god. I to vi ne vidite i vama je sve to super. Recimo, ja sam sada verovatno izbliza celo umackana sa maskarom, sa ovim pigmentom. Ali ovako, meni to sve deluje super cool. Što se tiče highlightera, rekla sam da ću koristiti ovaj NYX pigment koji je nestao tragično sada u akciji. Evo ga. U broju, ne, mislim da je 01, ali nisam sigurna, skinula sam onu etiketicu, ova zlatana nijansa. Gde ću njega da natrackam? Joj. Ne preteruj, Milena, ne preteruj. Što se tiče karmina, koristit ću novi Golden Rose tečni ovaj karmin u broju 03. Koristila sam ga u jednom videu, mislim da isto bio onaj prethodni make-up look. I ovo je u posljednje vreme omiljeni moj karmin. Obožavam njihove mirise. Ja ću sada preko ovog karmina da nanesem ove pigmente. Malo ću ovog NYX-ovog, malo ovog MAC Beauty Cosmetics pigmenta da vidimo kako će to da ispadne. Naneću prstom i ovdje ispod su mi, imamo ovdje jednu salvetu na kome su ostaci. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko sam lupetila neke gluposti, izvinite, još uvijek sam bolesna i nisam sva svoja. Ukoliko imate neke predloge šta bih to mogla da vam snimim, slobodno mi napišite. Ja imam ideje za naredne neke videe i snimit ću vam zaista samo da se skućim napokon. Tako da to je to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!